Zdravo, dragi moji, i došlo je vreme da izvučemo pobednika mog prvog giveawaya i moram vam priznati da sam baš uzbuđena. Znači, ovaj video na kom ste vi, ispod koga ste vi komentarisali, kopirat ćemo taj link u program koji je napravio Ivan, Vinin muž, i idemo pokupi imena. Opa! Učestvuje 196 youtubera. Odlično, baš ste bili vredni, svaka čast. E sad, ovde piše start. 3, 4, sad. Baš sam nekako uzbuđena, ne mogu da verujem. Ajde dok sačekam ovo malo. Prvo želim stvarno da vam se zahvalim, jer sam pročitala toliko predivnih komentara da ja prosto nisam imala svest o tome da se vama toliko sviđa to što ja radim i da vam se ja sviđam i da vam se sviđa moja kosa, pošto sam najviše komentara dobila vezano za kosu i hvala vam puno, puno, puno. Presrećna sam, ja sam se stvarno potrudila da odgovorim na svaki komentar. Onome kome nisam, to znači da su vam zaključeni komentari, da nisam mogla da odgovorim. I tako, još jednom hvala vam puno, hvala vam što me pratite, nadam se da ćete i nastaviti, da nije bilo samo zbog giveaway-a, ali dobro. Inače, ako dobijem poklon neke osobe iz Beograda, ponovit ću da bih stvarno volela da se upoznamo. Naravno, ukoliko i ona to želi, to je bilo baš lepo. E sad, ne znam koliko je prošlo, ali mislim da bi mogla da stisnem stop. Joj, imam tremu. 3, 4, pozor, sad. I nagradu je osvojila Anja Aleksić. E sad, da li su ovo lepo vide? Ana mi je napisala, super si, obožavam da te gledam i čestitam na 1000 subscribera. Hvala ti, Anja! Znači ovako, Anja Aleksić, molim vas, samo mora malo zbog svetla. Evo, ja se stvarno nadam da se ovo vidi. Ne znam zbog čega ovako osvjetljenje, ali nadam se da se vidi. U pitanju je Anja Aleksić. Hvala puno još jednom svima. Anja, ja bih te zamolila da, eto, kada vidiš, kada odgledaš ovaj video i kada, eto, vidiš da si izvučena, da mi se javiš ili na Fejsu ili ovde na YouTube-u, da mi pustiš poruku, da se mi čujemo i da se dogovorimo oko poklona. I eto, ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Hvala još jednom svima. Ćao!